Snickers kolač. Ovaj recept sam morala da podelim sa vama. Probala sam ga i oduševljena sam ukusom ovog neobičnog kolača. A pogledajte kako se priprema. Prvo pripremam fil od 2 pudinga sa ukusom vanile, 80 g pudinga. Dodajem 100 ml mleka i umutit ću tako da nema grudvica. A 500 ml mleka i 8 kašika šećera stavljam da proključa. Kada mleko proključa, isključit ću ringlu, ulivam razmućeni puding i kuvam klasičan puding, dakle nekoliko puta da okrene ključ i da bude malo gušći od gustine klasičnog pudinga. Usitnit ću 200 g čokolade za kuvanje. Ukoliko koristite kvalitetniju čokoladu, fil će naravno biti ukusniji. Potom fil delim na 2 jednaka dela bi trebalo. Ja sam podelila tako da žutog fila bude malo manje, a da drugi deo u koji dodajem čokoladu bude malo veći, to jest da ga bude malo više. Dakle, dodajem čokoladu za kuvanje. Ostavit ću malo da omekša, a potom ću pomešati da se čokolada potpuno otopi i sjedini sa pudingom. Dok se pudinzi hlade, povremeno ću promešati da se ne stvore grudvice. Ostavit ću ih da se potpuno ohlade, a za to vreme za prvi sloj kolača potrebno mi je 250 g do 300 g najviše seckanog kikirikija. Možete koristiti bilo koji, ja sam koristila prženi slani kikiriki. Potom ću umutiti 125 g margarina ili možete koristiti maslac sa 150 g šećera u prahu. Potom u umućeni margarin, što poseban ukus daje ovom kolaču, dodajem 2 cijela jajeta termički neobrađena. Dodat ću još i jedan belanac, dakle 2 cijela jajeta i 1 belanac. Ukoliko se plašite da dodajete živa jaja ovako, ukoliko niste sigurni da su sveža, možete umjesto toga dodati malo soka od pomoranđe ili malo hladnog mleka. Prvi sloj potrebno mi je i 200 g mlevene plazme. Dobila sam sugestiju od koleginice od koje sam dobila recept, da je mnogo bolje koristiti posnu plazmu, pa sam je poslušala. Dakle, ovo je posna mlevena plazma. Dodajem 200 g u umućeni margarin, jaja i šećer u prahu. Dodat ću kikiriki, promešati malo i evo koje je potrebno gustine da bude ovaj prvi sloj. Tako da možete da rasporedite. Dakle, ukoliko dodajete mleko ili sok umjesto jaja, dodajte postepeno pomalo do ove gustine. Kalup je dimenzija 28 x 28 cm ili može biti nešto manji. Rasporedit ću i poravnati i ostavljam u frižideru da se stegne. Za završetak filova umutila sam 250 g margarina sobne temperature ili možete koristiti maslac. Dodajem u njega 100 g šećera u prahu. Pomešat ću najpre ovako, a potom umutiti mikserom da smesa bude penasta i ujednačena. Podelit ću na 2 dela. Trudim se da to budu 2 jednaka dela. Za to vreme ohladili su se pudinzi. Umutit ću najpre puding sa vanilom, ovako da postane kremast, a potom u polovinu umućenog margarina sa šećerom u prahu dodajem pomalo skuvanog pudinga i dobit ću finu kremastu smesu, to jest kremasti fil. Znači, pratite ovaj postupak ukoliko želite savršeno kremasti fil bez grudvica. Ponavljam isti postupak i sa drugim delom pudinga u koji sam dodala čokoladu, on se također potpuno ohladio. Umutit ću ga najpre malo mikserom, a potom pomalo dodajem u margarin i mutim. Tek kada potpuno ujednačim smesu, dodajem sljedeću količinu pudinga sa čokoladom. Fil je na kraju ovako savršeno kremast.
Ostavljam ih sada malo u frižideru da se stegnu. Prvi sloj je bio za to vrijeme u frižideru pa se malo stegao. Dodat ću preko njega 250 grama krema. Možete koristiti bilo koji, ja sam koristila Nutellu. Rasporedit ću, poravnati pa ostaviti 10 minuta u zamrzivaču da se Nutella dobro stegne kako bih preko nje mogla da dodam sljedeći fil. Kada se Nutella stegla, dodajem žuti fil, to jest fil sa ukusom vanile, rasporedit ću. Potom dodajem fil sa čokoladom i rasporedit ću. Pa sam ostavila u frižideru da prenoći da se ukusi stope, a sutradan umutila 350 grama slatke pavlake ili možete koristiti bilo koji šlag, umutite sa vodom ili sa mlekom. Rasporedila preko kolača, da lakše odvojim kalup, tankim oštrim nožem, prošla sam duž ivice kalupa. Lako se seče, samo obratite na prvi sloj pažnju prilikom sečenja zbog seckanog kikirikija. I pogledajte ovaj preukusan kremasti kolač. Poslušajte samo kombinaciju ukusa. Kikiriki, plazma, Nutella, kremasti, vanila i čokoladni fil. Moja je preporuka da obavezno probate ovaj kolač, oduševit ćete se. A pogledajte i druge recepte i predloge sa kanala Lako je kuvati. Prijatno!